your bike. Dobar dan, ja sam Željan, strastveni sam biciklista i volonter Zrenjaninske obnovdinske razvojne organizacije. Dobar dan, ja sam Bojan, takođe volonter u ovom projektu. Inače, pored toga bavim se preduzetništvom, proizvodim auspuhe. Mogli bi se reći da skačem sam sebi u stomak sa ovom promocijom biciklizma, ali gledajući šire i problem koji motorna vozila izbacuju kroz te auspuhe, opšte zagađenje i to, znam zašto to radim i spreman sam tu da se posvetim. Momentalno, naša organizacija može se reći da se finansira od reciklaže, da je ta samoodrživost utkana u nju, ono, u njenu funkcionalnost. Tako, mi smo registrovali organizaciju od pet ambalaža koje smo sakupljali, smo, još kao neformalna grupa, smo registrovali organizaciju, a na sličan način smo prikupili prvih 30.000 od kojih smo opremili radionicu bicikliranja, gde smo omogućili mladima da, eto, uz kakav takav alat i uz neke delove od otpada, da steknu neka znanja, da prisustuju tim edukativnim i praktičnim radionicama, gde smo sastavili nekoliko biciklova, napravili par prikolica za te biciklove, snimili neke kratke video edukativne materijale, na YouTube kanal postavili, okupili mlade oko, organizovali pet biciklističkih tura i okupili uopšte mlade oko ove teme. Šta mi dalje nameravamo da uradimo? Dalje nameravamo da proširimo naše sadržaje, to jest to je ono gde ćemo mi utrošiti ova sredstva koje se nude preko Erste fondacije. Kao prvo ponudit ćemo edukacije. Edukacije za mlade u oblastima biciklizma, prve pomoći i bezbednosti u saobraćaju. Zašto je bitno da se organizuje edukacija u bezbednosti u saobraćaju? Zato što takvih edukacija nema. Niko ne obučava bicikliste. Ako mi to ne uradimo u Zrenjaninu, ne znam ko će to uraditi. Dalje, ponudit ćemo im pod dva zanimljive igre, takmičarske igre, gde će ciljna grupa biti mladi od 15 do 30 godina i čak će moći da učestvuju i oni koji nemaju bicikle. Kao nagradu, oni će imati priliku da prođu kroz našu biciklističku radionicu, unaprede svoje biciklove, to jest da ih nabuđe, to je dakle taj slogan Pimp Your Bike, i čak i oni koji nemaju svoje biciklove dobit će od nas delove i sastavit će sebi biciklo. Šta mi dobijamo time? Mi time dobijamo to što će neki mladi ljudi osetiti naš prostor u kojem mi funkcionišemo, osetit će duh toga, nekoliko njih će ostati verovatno da rade sa nama kao volonteri, a sa druge strane, to je treća stvar za koju nam trebaju financije, je alat kojim ćemo poboljšati rad naše radionice. Šta dobije zajednica ovim? Zajednica dobije nove sadržaje. Ako imamo nove volontere, imamo nove alate, samim tim produkovat ćemo nove sadržaje koje ćemo dalje pustiti nekome. Neko će imati zanat u rukama, ko bude to hteo da radi. Probudit ćemo ljubav prema biciklizmu, što je zapravo najvažniji produkt ovoga. Svako ko nešto tu čačka oko bicikala će to dobiti. Na koji način ćemo se mi promovisati? Pa, pošto je naš cilj da prikupimo nove volontere, da osnažimo naš tim, mi ćemo uložiti dosta sredstava u to, i putem Facebooka i drugih društvenih mreža i na neke druge načine ćemo ih privući. Ponudit ćemo im kreativne radionice gde će moći da se kreativno izraze. Recimo, ova prikolica je produkt jednog kreativnog stvaranja. Ona ima i mogućnost da se i brendira. Kako ćemo dodatno prikupiti sredstva? Ovo je benefit box koji funkcioniše pri našoj organizaciji. Čim bude više mladih, bit će više investicija, tj. Bit će više novca u njemu. S druge strane, pokušat ćemo naš događaj koji želimo da organizujemo, da približimo i privrednim subjektima u našem gradu, kako bi oni to sponzorisali. Na koji način ćemo meriti rezultate našeg grada? Pa, to će biti otprilike 100 ljudi će proći kroz edukativne radionice, oko 30 njih će proći kroz takmičenja i otvorit ćemo dva nova volonterska mesta u našoj organizaciji. Koja je naša vizija? Naša vizija je Zrenjanin, grad biciklista i održivosti. Gde je naše mesto u tom gradu? Naše mesto u tom gradu je
negde na pola puta između aktivizma i preduzetništva, znači organizovat ćemo bicikleture, iznajmljivanje bicikala i proizvodnju nekih specifičnih delova za bicikle i infrastrukturu. Hvala. To je to. Thank you.